Pozdrav prijatelji, dobrodošli u još jedan divan bečki dan. Vreme postaje sve lepše i lepše. Šta reći, nažalost nema više snega kao nekad što je bilo, pa kao da uživamo svi u decembru, ali šta je tu. Idemo danas sa novom temom, sa novom epizodom. Kao prvo, hvala svima koji prate, hvala vam za komentare, hvala vam za sve kao i uvek, klanjam vam se svima do poda, to vam je svima jasno. Tako da krećemo sada sa našom novom temom. Danas bih volio da pričam, da vam prenesem svoje iskustva sa Malte, pošto sam prvo živeo na Malti, pa sam onda bio u Češkoj, pa sam na kraju se skrasio u Austriji. I za sve koji su se možda pitali, u Austriji mi je lepo, super mi je, tako da nemojte se brinete. Priče su razne, ali na kraju smo došli ovde i dobro nam je. Dakle, kad sam dobio mađarski pasoš, kad sam stigao do toga da mogu da biram gde ću i šta ću da radim, mene su zvali razni prijatelji, to jest ja sam zvao razni prijatelji, nije mene niko ništa molio, nego sam ja molio druge šta sad, gde da idem, šta da probam, gde da se okušam, pošto mislim, dobiti pasoš evropske države ne znači da automatski svi jedva čekaju da te vide u svom životu. I onda sam vagao šta da radim i presudila je Malta zbog engleskog jezika, kao znam engleski, tamo imam neko društvo, imam neki prijatelji, pa kao ajde Malta, zašto da ne. Subscribe-uj se na kanal Bečka Šnicla. Ako ste razmišljali da idete na Maltu, ako želite da idete na Maltu, pre nego što ja sad počnem sa svojom tužnom životnom pričom, reći ću vam šta su plusevi i minusevi u ovoj priči. Znači, Malta je mala zemlja, ali ima mnogo posla. Ako nemate EU pasoš, moći ćete se snađite zato što je trange, to ću objasniti kasnije, ali ima kombinacija milion, mnogo više nego recimo kad bi se došli u Nemačku ili Austriju. I nije loše za život onako. Znači, ja lično mislim da je Austrija 10 puta bolja, ali isto tako je Malta 10 puta bolja od života u Srbiji, tako da mislim, eto, uporedite. A ono što je loše je to što upravo što je mala, tako da ako imate porodicu, ako imate decu, malo će vam biti skučeno, znaš, nema zoološki vrt, nema da se ode u neki drugi grad, to je jedno malo strvce, za sve što hoćeš moraš da ideš avionom, plate nisu neke, mislim, to je onako, meni je plata, kada je ovde plata bila 1.500 evra, meni je tamo plata bila 800 evra, i ovaj povraćaj poreza ovde koji bude oko 1000 evra, tamo povraćaj poreza bude nešto 300 evra. Ali mi smo lepo živjeli, zato što je ostrvo, more je pa kao lagano, nema veze. Dosta mojih prijatelja je živjela na Malti, pa sam ja zbog toga otišao, jer ja sam radio u televiziji i neki moji drugari sa televizije su svi, ne svi, nego par njih je otišao tamo, imali su razređenu šemu, pa su me zvali da dođem. I onda sam ja došao kod njih, oni su radili u nekoj firmi koji isto tako postavlja neke bine, nešto su tu raduckali. I ja sam imao ponudu to da radim ili da odem da radim u neki restoran. I s obzirom da sam ja poznat kao neko ko uvijek izabere pogrešnu varijantu, ja sam otišao da radim u tom restoranu, gde je jedna prijateljica poznavala drugu prijateljicu. I pošto je ta druga prijateljica koja je držala taj restoran bila iz mog kraja, bukvalno, ja sam mislio super, mi smo naši, mi ćemo vam sebi pomognemo. I kako to obično biva, sve je uradila, samo mi nije pomogla. Znači, žena je gledala da mi upropasti život što više može, ali valjda to tako mora da biva. U svakom slučaju, ja sam tu lekciju platio, pošto mislim da realno, brate, gde god odeš moraš da plaćaš svoje lekcije, nigde neće biti varijanta da ćeš ti sad kao odmah sve će ti bude u životu najlepše, nego jednostavno naučiš na svojim greškama. Pa tako sam ja radio, malo sam učio svojim greškama i našao sam posao u pekari, ne u nekoj pekarici, nego baš ono u velikoj, ogromnoj pekari industrijskoj, gde sam pravio neke pite od jabuka, bilo mi jako lepo i tu sam se skrasio. Moj sin išao u vrtić tamo, žena isto našla neki posao i nije nam bilo loše. Nije bilo ono nešto mnogo, ali ko što kaže Balašević, na stalu nam hleba tamo toliko koliko treba. Znači, ništa se tu specijalno nije desilo, ali nije bilo loše. Posle toga sam radio u Irsku, kad sam ovde promenio posao, radio sam u Irsku, bilo mi isto okej. S te strane ne mogu ništa loše da kažem, ali ako idete na Maltu da živite, morate budete spremni na neke stvari. A to je da, velika je vlaga, znači, pošto je to ostrvo, nije to zima
kao njišu se palme i kao baš mi super, nego zima je 10 stepenija napolju, na primjer kad je tamo zima. I vlaga je užasna vlaga, znači sve će vam pobuđaviti. I ako pitate Maltežane, mislim, koji je lek za to, oni će vam dati genijalni odgovor, odškrini malo prozor, mislim, kao, hello, nisam to znao. Ali tako, i onda ono, kad dođe proleće, dođe crnac da ti okreći i to je to. Što nas dovodi do druge stvari. Maltežani su veliki rasisti. To je malo ostrvo, tu ljudi žive po svojim pravilima, oni nemaju dodir generalno sa ostatkom sveta, u tom smislu da je Evropa, pa na primjer i Srbija i Austrija okružene su drugim zemljama, ti putuješ, gledaš šta drugi ljudi rade, oni ne gledaju šta drugi ljudi rade, oni žive u svojoj zemlji i za njih je Maltežanin bog, posle Maltežanina ide neko iz Evrope, posle njega ide čovjek koji nije bele kože. I to tako tamo funkcioniše. Ja sam tražio povećanje plate u toj pekari jer sam to zaslužio, ali pošto nisam Maltežanin, ja to povećanje nisam mogao dobijem. Znači, to je prosto kopasno. Dođe nova devojka, ne zna zaveže pertle, oni mi kažu pa ti moraš da razumeš, ona je sa Malte, zato će ona dobiti veću platu. Znači, dođe devojka koja je Maltežanka, oni je daju automatski veću platu jer je Maltežanka i tu rasprave nema. Indijci, crnci, to građevina, pomoćni radnici, nema rasprave. Znači, ja to vama ne pričam zato što sam ja sad loš čovjek. Govorim vam kako je bilo i kako sam ja doživio stvari. Jednostavno, tako je to išlo. I oni ne mogu da veruju, recimo, pošto smo mi iz Srbije, neki od njih, pošto ima dosta naših ljudi, pa se i povežu sa ljudima i tako, i onda neki su od njih pa bili u Beogradu i onda padnu na dupe, bukvalno, jer oni misle da živimo u nekim kavezima, mislim, ja ne znam šta oni misle, ali po njihovim reakcijama ne bi rekao misli ništa dobro. To je druga stvar. Činjenica o Malti je da to je bila engleska kolonija. Englezi su kad su boravili toj zemlji, oni su posekli svo drveće što je postojalo da bi gradili svoje brodove, da bi dalje osvajali Evropu ili Aziju i druge kontinente. I Malta je gola zemlja, to je kamen na kamenu. Vrućinčine su ogromne, nabacana je zemlja skroz, znači kola ima milion, jer je ljudima dosadno kupuju kola, vozikaju se jer jednostavno nema šta drugo da rade. Tako da parkovi za decu slabo. To je tako. Mi smo išli u neki park koji je bio onako, koji je bio bukvalno okružen kao na Slaviji što imate sad onaj lavor, tako je bio park. Znači pređeš kroz prometnu raskrsnicu i tu se deca igraju i okolo tutni automobili. Jednostavno tako, šta da radiš, to je varijanta. Takođe, gradnja im je užasna, jer na Maltu su došle kockarnice i kao online kockanje. I sad, to su iz nordijskih zemalja da su ogromni porezi i onda oni otvaraju tamo na Malti, tamo nemaju nikakav porez i dovlače svoje radnike. I onda su oni pokupovali sve stanove, poiznajmljivali su bilion stanova i cene stanova su nenormalne, na Malti su nenormalne. A to šta dobiješ za taj stan, to je pakao. Zato što su nemljivi, uski stanovi, tako su neko čudno napravljeni, uski su, a dugački, skupi i morate da računate na to da ako ćete živite na Malti, plaćat ćete skupo tu kiriju. Opet, mi to nismo tako doživljavali zato što smo otišli iz Srbije, pa nam je bilo i lepo, bili smo bezbrižni, bilo je dosta naših ljudi, dosta Makedonaca, koji su svi cool ljudi s kojima sam se jako družio. Pozdrav opet za Makedonce, jer su oni prilično cool ljudi, mislim, generalno podcijenjeni narod. Ja mislim, sa naše strane, jer ja znam baš neke baš cool Makedonce, koji su mi dosta pomogli u životu. Tako da to nije bilo šansa da se nešto uštedi, nego je moglo da se onako živi. Tako da ako planirate da idete na Maltu, računajte da ćete se snaći, ako i nemate vizu, nešto će se napraviti i ako mislite tamo da živite, i bit će i posla, bit će svega, sve će to da se nađe, ali računajte će kirija biti visoka, vozi se sa druge strane zato što je bila engleska kolonija, računajte da nećete mnogo moći da napredujete, znači moćete ako ste u toj i kockarskoj, u toj gaming industriji, to kockanje, to je nešto drugo. Ali ako ste ovako običan čovjek, kao radite neki običan posao,
bit ćete tu gde jeste i to je to. Čudan narod, drugačiji narod, sve u svemu nisu to loše iskustva, ali morate biti spremni da će biti definitivno drugačije. Izostavio bi u ovom trenutku šta se meni tamo loše desilo, jer to u suštini nije bitno. Ono što se dobro desilo je da smo se mi malo pripremili za tuđinu, za taj tuđinski svet, i onda kad smo posle 2 godine shvatili da moram da kupim auto ako mislimo da živimo dalje, jer dete treba da krene sad u drugi vrtić, treba da ga vozim tamo, jer treba da se skućimo, hoćemo li, nećemo li. Mi smo posle tih nekih 1,5 do 2 dana shvatili da nećemo tamo da ostajemo, da ćemo da se vraćamo kući, i zato smo otišli. Jer jednostavno shvatili smo da ovakva neka varijanta kao ovo što smo sad u Austriji nama mnogo ipak više i bolje leži, ali ako nemate pasoš neki evropski, tamo će vam biti život jako lep i lepo ćete se snaći. Ako me ikad bude neko video, ako bude neko od mojih starih drugara sa Malte ovo bude gledao, puno pozdrava za sve njih, jer smo imali jako lepo vreme tamo, jako nam smo se lepo družili, jer mnogo Srba ima, i onda u našem Lidlu tamo kojem smo išli bio jedan dečko koji je bio čuvar, pa smo se uvijek s njim ispričali, pa sretneš ovu komšinicu, pa sretneš onog čoveka i tako. Sve u svemu puno pozdrava za njih, puno pozdrava za vas, puno pozdrava za Makedonce, sve vas voli vaš Oli, vidimo se ljudi u sledećem videu. Ćao!